Vam zbog i dobar dan, dragi gledalci, narodi Srbije, svi Srbi, magde bili sveti, svi ljudi dobre volje, vi ste na kanalu Srbi Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je narodna poslovnica, advokat Jelena Pavlović iz preposlaničkog kluba Mi snaga naroda. Pomoz Bog, Jelena. Pomoz Bog, deki tebi i svim našim slušalcima. Gospođo Pavlović, pošto ste vi advokat, onda bolje možete i da nam objasniti sa pravne strane kakve su posledice ove najnovije uredbe po koje vlada Srbije opet aktivirala one deo prostornog plana kad je u pitanju iskopavanja litijuma u zapadnoj Srbiji. Pa vlada Republike Srbije i dalje pokazuje svoju nameru da se ne obazire mnogo ni na Ustav, ani na procedure koje zakon definiše, i imajući u vidu da je Ustavni sud pre samo par dana ukinuo uredbu kojim je prethodno ukinuta uredba, je li tako, o prostornom planu za područje Jadar, danas je objavljeno da je vlada donela jednu krajnje neobičnu uredbu i moram da priznam za 25 godina koliko se bavim pravom, prvi put vidim da neko na ovaj način donosi prostorni plan. Naime, ovom uredbom je definisano sledeće. Danom stupanja na snagu ove uredbe ponovo počinje da se primenjuje uredba o utvrđivanju prostornog plana područja posebne namene za realizaciju projekta eksploatacije i prerade minerala jadarita Jadar. Dakle, oni donose uredbu o ponovnoj primjeni nečega. Razlog za ovo definitivno se nalazi u konstataciji Ustavnog suda da trenutno nakon odluke suda takav plan više ne postoji. Međutim, ono što je trebalo da usledi je da se ponovo krene u donošenje tog plana po proceduri koja je zakonom predviđena. Ovo je, mogu da kažem, određena pravna prečica koja za mene apsolutno nedozvoljena. Mi ćemo svakako kao poslanička grupa pokrenuti inicijativu i za stavljanje van snage ove uredbe. Tako da ne savjetujem zaista vlastima da se mnogo oslanjuju na ovo, zaista su preterali u ugrožavanju osnovnih postulata kako se donosi jedan akt pa i uredba vlade, a očigledno je da im se jako puno žuri, jer je već za 19. jul najavljen sastanak koji bi trebao da se održi u Beogradu povodom zaključivanja, kako oni to zovu, memoranduma vezano za ključne resurse, kako ih zovu. Naime, građani Srbije treba da znaju da je Evropska unija ima plan kako da se snabdeva resursima koji su je potrebni za sprovođenje njene zelene agende, dakle da bi vazduh u Nemačkoj bio čist, i za to su bila planirana, da kažem, veliki broj toga je uključivao snabdevanje iz Rusije i iz Kine. Od kada je se desio rat u Ukrajini, Rusija je, da kažem, definitivno zemlja na koju oni više ne računaju, a na Kinu Evropska unija ne gleda prijateljski i ne želi da bude izložena uticajima i odlukama Kine, i to je razlog zbog koga su, mogu da kažem, ovako srčano napali na našu zemlju, da je potpuno rasparčaju, da je preoru i naprave rudarsku zemlju i rudarski otpad, a mi svi da postanemo jedna stvarno rudarska kolonija u kojoj nije moguće ne samo ljudima opstati, nego ni biljnom i životinskom svetu. Mislim da građani sada više nego ikad mogu da vide koliko su zapravo interesi Evropske unije i naši interesi duboko su suprotstavljeni i da je sada pravi moment da se jednom za svagda sa tim raščisti. Posle 24 godine puta u Europsku uniju, a još više, da kažemo, od 2008. kada je potpisan sporazum o pridruživanju, jasno je da nama taj put ništa dobro nije doneo, da je razorio sve naše institucije, a sada se na neki način vidi i ta ogoljena sila, dakle, pod rizikom da naša država postane trajno zatrovana, da se prekine biljni i životinski svet, prvo u Jadru, a zatim i dalje u Valjevu,
u Loznici, u Valjevu, Dečibari, Maljen, Požega, cela istočna Srbija, znači sve, planirano je preko 40 rudnika da se otvore u Srbiji, od čega samo 10 litijuma, i imamo ovu brutalnu propagandu kako će to za Boga da poboljša neki naš standard, što je potpuno netačno. Treba da znamo da zaista ovo je sad prilika da raščistimo sa nekim starim zabludama, da se oslonimo na nas, na naše resurse, na našu, da kažem, domaću pamet i da uradimo ono što je potrebno za ovu državu. Posebno moram da skrenem pažnju na jednu vrlo bitnu činjenicu koja možda nije dovoljno u javnosti prepoznata, to je da bi Rio Tinto ili bilo koji drugi strani igrač, vrlo verovatno i neka nemačka kompanija, nije isključeno, bili tretirani kao strani ulagači, i ne samo da ne bi imali nikakvu ekonomsku korist od njih, mada je ona zaista, kada su ovakve teme, potpuno nebitna, već su u jednom, da kažem, od navoda rekli da oni misle da bi za prvih 14 godina uspeli da vrate uloženo, a tek posle toga da krenu, jel tako, i u to neko plaćanje rente gde bi Srbija vidjela. Dakle, to, sve što ima veze sa tim projektom je duboko za nas neprihvatljivo, trajno bi uništilo život biljnog životinskog sveta, ljudi bi bili iseljeni, nas ne interesuje ciljevi Evropske unije i njen plan da živi zelenu agendu, neka je živi, ali ako može bez nas, vlada Srbije pojačava do maksimuma, ali ja sam sigurna da će isto tako otpor u narodu biti do maksimuma, i dajte da se konačno, ako treba, u tim mišljenjima i sukobimo i da već jednom raščistimo koji je to put kojim Srbija dalje treba da ide. Gospodin Pavlović, meni zanima vezano sa tim sporazumom sa Evropskom unijom koji treba da se potpiše 19. jula. Koliko on može pravno biti obavezujući za Srbiju ako dođe jedna normalna slobodna vlada? Da li je taj sporazum može nama na primjer da veže ruke narednih 10-20 godina? Nažalost, može biti pravno obavezujući, jer on, ta strategija Evropske unije o ključnim resursima, i propisuje da praktično vlade donose odluku o tome, o eksploataciji, i zapravo svako može na sajtu Evropske unije i da nađe tu direktivu i da je pročita, ali da kažem u najkraćem, da je pokušam sažeti, znači oni su rekli sada ćemo mi određivati, prvo treba svi da nam dostave podatke šta imaju od tih sirovina, ima ih tamo nekih 10 koje ne smatruju ključnim, da, znači da nam dostaje podatke, šta imaju, gde imaju, koliko imaju, a mi ćemo odlučivati gde će se šta kopati i nama isporučivati. I u tom smislu, dakle, Srbija bi postala, ajde da kažem, članica Evropske unije samo u tom segmentu. To je zaista jedna bolesna ideja, ja zaista ne mogu drugačije to da opravdam, ali to je za naš narod apsolutno neprihvatljivo i moglo bi da bude naravno pravno obavezujuće, s tim što mi jedina sreća koju imamo mimo ovoga što nam rade, pa da kažem u vreme dok su i godišnji odmori, skupština koja ne radi i tako dalje, jedino što imamo, da kažem, kao neku izlaznu strategiju je što ipak to ne može da počne odmah, jer se na neki način moraju obezbediti još neki uslovi, tako da oni iako žele da sutra počnu da kopaju litijum, oni to ne mogu da urade, a u vremenu kojim treba da to obezbede, verujem da ćemo i mi biti dovoljno organizovani da sve to sprečimo. I gde je na kraju, ali se zna uopšte kada će biti skupština i da li može neka druga tema biti na dnevnom redu ove kad imamo ovakvu sad na brzak? Skupština koja inače uopšte nije održavana, znači za mene je to državni udar, jer je kod nas Respublika, dakle u Skupštini bi trebale sve bitne odluke da se donose, a postoje neke indicije da će tokom sledeće nedelje biti Skupština. Ja redovno pratim ono što se stavlja kao predlog zakona i vidim da veliki deo tih zakona se odnosi na potvrđivanje sporazuma o zaduživanju, veliki deo toga se odnosi i na put Ruma-Šabac-Loznica, to bi isto bio deo tog, da kažem, nekog memoranduma kojim bi naša država preuzela obavezu da im izgradi sve pristupne saobraćajnice, infrastrukturu i tako dalje, kao što je uređeno za Beograd na vodi. Tako da mislim da je to možda razlog zbog čega će oni ići na zakazivanje Skupštine, jer će sve to staviti na dnevni red.
iako je Ministarstvo financija potpisalo te ugovore, njima treba i odobrenje Skupštine, tako da očekujem da će Skupština biti u nekom kratkom periodu, mislim čak i tokom ovog meseca. Gospođo Pavlović, hvala vam što ste još jedan put dali izvješće. Hvala, deki, pozdrav svim slušalcima. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.